Radnički iz Niša upalio je motore pred početak nove sezone u Superligi Srbije kao i kvalifikacijama za Ligu konferencija. Nišlije će u novu sezonu voditi dojučerašnji strateg Novog Pazara Tomislav Sivić, koji maksimalno motivisan stiže na kormilo Radničkog. Velike obaveze pred nama da ponovimo isto, ako negde možemo da budemo i bolje, bit će još bolje. Međutim, velike su izazovi, veliki zadatak za sve nas i obaveza da odgovorimo na to sve. Vremena malo, moramo biti brzi, moramo biti vredni, moramo mnogo da radimo u hodu, da se namestimo. Predstoji nam jedno od jačih prvenstava u zadnjih godina. Radnički će pod Sivićevom trenerskom palicom promeniti i stil igre. Ja stvarno uvek igram napadački. To uđete na internet i vidite ekipe koje sam vodio, uvek su bile najefikasnije. To sigurno se neće menjati, to je sasvim sigurno. Pa i u tom kontekstu čekamo i na pojačanja, jer sam ja predočio upravi kluba kakav stil gajim, šta, a oko imena ja nisam baš nešto sad, dovedite tog i tog. Samo ko može da odgovori ovom stilu koji mislim da će se svideti i probirljivoj niškoj publici koja zna šta je fudbal. Očekivanja ekipe su maksimalna, a radi se i na jačanju igračkog kadra. Nikola Vujedinović, Kasalica, Pavlov, Nikola Stanković, to su igrači koji neće biti sa nama u narednom prvenstvu. Sa Vujedinović smo hteli da pružimo saradnju, međutim on je odlučio da bude bliže porodici, odlučio se da bude u Beogradu i izabrao Čukarički. Ja mu želim sreću, hvala mu na svemu što je pružio u našem dresu, mi idemo dalje, naćemo adekvatno pojačanje i nadam se da ćemo biti još jači u novom prvenstvu. Sigurno da se nadam najboljem, mislim da ćemo sarađivati na jedan vrhunski način i mislim da nema razloga da ne bude tako. Sada nam slede pripreme ovih mesečak dana do prvenstva, prvo posle kvalifikacije, da se spremimo što je bolje moguće, da kroz prijateljske utakmice dođemo do željene forme i sigurno da pojačanja kojih će sigurno biti uklopimo na najbolji mogući način i da se ne zadovoljamo prethodnom sezonom, nego da nastavimo i da nam cilj bude da popravimo učinak iz prošle sezone. Radnički će na pripreme ići u Sloveniju, gde će imati 4 kontrolne provere pred početak svoje evropske epizode.